Kada kažemo ljubav, onda mnogi ljudi kroz ljubav imaju i strah od povređivanja. Naravno. Jeste li vi imali taj strah? Imate li? Kako da ne, imala sam i straha i doživljavala sam neka sitna povređivanja. Trudila sam se da ja ne povređujem namerno. Nenamerno je verovatno toga bilo. Sigurna sam da je bilo, jer prosto čovek ne može uvek da razmišlja o svojim postupcima u nekim momentima kad vas sve obuzme. Pa se onda desi neki eksces. Ali, da, mislim da postoji sve to. I obostrane priče, postoje povređivanje. Ali nekako prevazilaziti taj strah, pa mora se prevazići. Mislim, trebalo bi da se prevazići. Ako želimo da doživimo ljubav. Pa naravno. Šta onda? Ako ne prevazićete to, onda ste ostali u mestu. Da. Taban posla. Bez ljubavi nema ništa, draga moja.